Mašinski projekat za rekonstrukciju postrojenja na kupališnom kompleksu u Babušnici je uređen iz opštinskog budžeta, izdvojena su sredstva za radove, a čeka se na razrešenje problema iz imovinsko-pravnih odnosa. Realizacijom ovog projekta kolektori za dogrevanje vode na kupalištu radili bi punim kapacitetom, što bi omogućilo donekle prevazilaženje problema tokom kupališnih sezona kakva je ova, kada vremenske prilike ograničavaju posećenost bazena, rekao je gostujući u emisiji Boja grada Milan Stamenković, direktor turističke organizacije Babušnica. Lokalna samouprava je ove godine obezbedila sredstva za rekonstrukciju mašinskog bloka koji se tiče solarnih panela, za rekonstrukciju i automatizaciju, malo da se i osavremeni taj blok. Lokalna samouprava je obezbedila sredstva stoje na namenskom kontu za rekonstrukciju, ali nažalost ne mogu da se upotrebe dok ne raspišemo javnu nabavku ne možemo da raspišemo dok nemamo dozvolu za rekonstrukciju. Čekamo na dobijanje dozvole za rekonstrukciju, tu i postoje neki pravni imovinski sporovi sa sportskim savezom, koji ja nadam se da će da se što pre reše, jer projekat je dobar i projekat čeka. Sa punim kapacitetom ti kolektori bi sigurno mogli i na ovakvim vremenskim uslovima da drže temperaturu vode veoma visoko, što je na 28-29 stepeni. Trenutna temperatura vode se kreće negde oko 25 stepeni, 24-25 stepeni je temperatura vode, što i to nije malo, ali za neko idealni uslovi za kupanje 27-28, već preko 30 ne valja. Projekat podrazumeva i obogaćivanje sadržaja u okviru kompleksa, a povećanjem kapaciteta kolektora biće omogućeno i dogrevanje upravne zgrade i mini akvaparka. Projekat je uređen, isto se čeka na dozvolu, u istoj je fazi kao i ovaj prethodni, 250 metara kvadratnih bazen male dubine sa atrakcijama za decu osnovnoškolskog uzrasta, tu su tobogani, prskalice, penjalice i tu je jedna velika džakuzi prostor kao kada, 5 metara je prečnik kade sa mlaznicama, masažerima, sedištima i tako dalje u tom projektu, ali nažalost sve to ne može da se izvede ako pravno-imovinski odnosi ne budu raščišćeni. Ja se nadam da će javni pravobranilac što pre uspeti da reši tu enigmatiku. Inače, promenljivo i nestabilno vreme uzrokovalo je smanjenu posećenost kompleksa, koja u odnosu na isti period 2017. iznosi tek 1/4 broja prošlogodišnjih kupača. Što se tiče ostalih aktuelnosti, na bazenu u Babušnici održava se i škola plivanja, koju svake godine pohađa od 150 do 200 mališana.